Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli. Ukratko da vam kažem o ovom projektu. Ovo je jedan zanimljiv projekat na temu zdrave ishrane i fizičkog vaspitanja. Nadam se da ćete čuti puno toga zanimljivog i nešto što će vam koristiti u vašem životu, kako pravilno da se hranite, kako da birate namirnice, kako da budete aktivni, fizički zdravi i jaki. Više o tome će vam govoriti naši partneri iz Novog Sada, koji su profesori na našem institutu za prehrambene tehnologije, pa bi njima dao reč, a ja ću se povući. Izvolite. Hvala. Dobar dan je u naše ime. Moje ime je Jovana Kos, ovo je moj kolega Ljubiša Šarić. Mi dolazimo iz Novog Sada i ovdje vam piše gde mi radimo. Radimo na Naučnom institutu za prehrambene tehnologije. To znači da se mi bavimo hranom, ali mi smo naučnici, istraživači i proučavamo hranu, da li je zdrava, šta ona sve sadrži. Mi radimo razne istraživanja, ispitivanja kako da ta hrana bude sve bolja. E sad, vi svaki dan jedete hranu, jel' tako? I lepo je da saznamo nešto novo. Pre svega, naš zadatak danas je da vam ispričamo kako hrana nekad, pored toga što može da bude jako korisno za nas, pogotovo za vas, jer rastete i razvijate se, da možete normalno da pratite školu, da trenirate, ako se bavite nekim sportom, ali isto tako, kada jedemo tu hranu, mi nažalost možemo i da se razbolimo. E, danas ćemo pokušati zajedno da naučimo šta to sve treba da primenjujemo i kako da postupamo sa hranom koju jedemo. Slobodno, kad vam nešto nije jasno, vi nas prekidnite, nešto nas slobodno pitajte, slobodno nas možete zaustaviti. Možemo da počnemo? Da. Nemamo ono za prebacivanje slajdova, pa ćemo kolega i ja malo morati da šetamo. E sad, ovdje vidimo jednu lepu jagodu, jer tako sada je jedna sezona kada svi volimo da jedemo jagode. Jagode je veoma zdravo voće. Vidimo jednu pomoranđu, narandžu, kako je ko već zove. Isto preko cele zime je jedemo, jer tako, zato što je bogata C vitamina. I ovdje vidimo jedan mlečni proizvod, sir. Jel volite da jedete ove tri namirnice? Da. Volite, sigurno volite bar nešto od ovoga. Sve je zdravo, sve ima dobre sastojke i treba da ih jedete što češće. Međutim, te namirnice nekad mogu da izgledaju i ovako. Pa kako vam deluju sad ove namirnice? Isto te, samo uokvirene u crveno. Šta mislite, šta se njima desilo? Ubuđavile su se, bravo, svaka čast. Da li bi pojeli takve namirnice? Ne. Ne. Znači, evo, već smo nešto naučili na prvom slajdu. Hrana koja ima izmenjen izgled, boju, miris, gde se vidi ova buđ, ne treba da je jedemo. I to smo naučili, u stvari vi ste to već odlično i znali. Ali šta kada imamo ovakvu hranu? Lepo izgleda, nema nikakvih promjena, je li tako? Leto je i da se osvežimo sa jednom li ovako nekim džus, sladoled, neki hamburger, isto dozvoljeno da pojedemo s vremena na vreme. Šta mislite? Ne. Ne? O kako ne? Ne jedeš sladoled? Ne, hamburger. Ne ideš hamburger, dobro. Izvali ti. Ja znam da nije zdravo uljeko, ja možda bude zdravo ako je domaća primjer. Domaći mesu, hamburger, domaći sok ili neki. Odlično, odlično. Ali sada kada gledamo u odnosu na ove gore slike, vidimo da ne izgledaju lepo. Ovo složit ćete se, izgleda jako lepo. Da. I ne možemo ovako kada gledamo okom da znamo da li je dobro ili ne. Upravo na ovako pitanje ćemo pokušati danas da damo odgovor da li možemo da jedemo baš svaku hranu koja nema promenjen izgled, ukus, miris, nema na sebi nekakvu buđ ili nešto, da li uvek možemo sa sigurnošću da pojedemo takvu hranu i da kažemo da se nećemo razboleti. Sad ćemo vidjeti. Evo, vaš kolega. Znači ovako, Jovana nam je rekla, i videli ste znači na prethodnom slajdu, da hrana može da se pokvari i vi to već dobro znate i rekli ste tako da je to zbog buđe. E sad, vi ste delom odgovorili na ovo pitanje ko može da živi u hrani. Tako, šta bi još moglo da bude prisutno u toj hrani osim buđe? Buđe se još naziva i plesa, čisto da vam kažeš. Šta može još? Šta ste rekli? Bakterije. Bakterije, bravo. I može još nešto? Sve. Pa, može. A njih vidimo. Njih vidimo, dobro.
Mogu da budu kvasci, ste čuli za kvasce? Da. I mogu da budu i neki virusi, za viruse ste sigurno čuli. Zbog korone. Ja. Za viruse smo svi čuli. Evo ovako, znači u našoj hrani mogu da se nađu i bakterije, i kvasci, i plesni, i buđi, kako su nam poznatije, i neki virusi. I mi njih sve jednim imenom nazivamo mikroorganizmi. Šta znači mikroorganizmi? Jel zna neko? Bravo, bravo. Znači svaki čas. Mikro znači mali, organizam znači živo biće, to su jedna mala sićušna bića koja nisu vidljiva golim okom. Znači da bismo ih vidjeli potrebno nam je odgovarajuće uvećanje, ali o tome ćemo malo kasnije. Sada ćemo da kažemo da mikroorganizama ima bukvalno svugde, svugde oko nas na planeti Zemlji i ima ih jako, jako mnogo. Znači to je neki broj koji nije, ne može tačno ni da se odredi. Recimo u okeanima ima 100 miliona puta više bakterija samo nego što ima zvezda u ovom našem poznatom svemiru. A recimo u ustima svakog od nas tu prisutnih ima više bakterija nego što živi ljudi na planeti Zemlje. Znate li koliko živi ljudi? Skoro 8 milijardi sad pod nekim zadnjim podacima. To je stvarno ogromno. E sad mikroorganizmi su svuda oko nas. Znači oni su u ovom vazduhu koji mi dišemo, oni su na zemljištu, oni su na svim površinama, svim predmetima koje dodirujemo, oni su na površini biljaka, oni budu na životinjama, unutar životinja, na insektima i znači isto tako i na nama. Na našoj koži, kosi, grlu, nosu, našim crevima, mokraćim kanalima. Znači oni tu imaju neku svoju ulogu. E sad isto tako kako mikroorganizmi budu, mogu da budu na svim ovim pobrojenim stvarima, oni tako isto mogu da se nađu i u hrani koju mi jedemo. Šta smo rekli, kako možemo da vidimo mikroorganizme? Jeste, znači kako zovemo uređaj ili aparat koji nam omogućava da vidimo mikroorganizme? Bravo, jeste imali priliku da vidite neku školu? Jeste, evo, odlično, onda znate kako to vidite. Odlično. Što se tiče bakterija, znači bakterije su toliko male. Recimo, mi kada bismo sad htjeli da vidimo neku bakteriju koja je na našem dlanu, na primjer sad naravno ne vidimo, evo tu sigurno ima bar jedan. Mi bismo naš dlan morali da uvećamo 1000 puta. Sad bi zamislili koliki bi taj naš dlan bio, kako bi to izgledalo. A tu bakteriju bi dalje videli kao jednu malu tačkicu, bukvalno kao jedan milimetar. Znači, bakterija je toliko mala da je 100 puta manja od širine dlake ljudske kose. A što se tiče virusa, oni su još više 1000 puta manji od bakterija i oni su toliko mali da 500 miliona virusa može da stane na vrh jedne igle. 500 miliona je toliko, recimo, živi ljudi u Evropi, možda malo više od toga. To je to jedan ogroman broj. Šta mislite, da li su svi mikroorganizmi štetni? Ne. Ne, naravno. Znači, kada oni rekli smo da su svuda oko nas, sad zamislite da su oni svi štetni kao što je korona, recimo, štetna i opasna po nas. Jel tako, mi ne bismo mogli živjeti na planeti, bili bismo u jako velikom problemu. Znači, najveći broj mikroorganizama koji postoje nisu ni štetni ni korisni za čovjeka. Imaju oni neku svoju ulogu u prirodi, ali postoje i oni mikroorganizmi koji su veoma korisni. Kao što su recimo probiotici. Jeste nekad čuli za probiotike? Da. Jeste nekad pili probiotike? Da. Ali postoje neki još mikroorganizmi koji su korisni, koji se recimo koriste za pravljanje piva, za pravljanje vina, jogurta, sira. Ja znam da je korisno kvasac, od njega se pravi hleb. E, bravo. E, odličan se primjer da. Znači, pekarski kvasac koji koristimo za pravljanje hleba i peciva. A mikroorganizmi koji su opasni po zdravlje ljudi, kojih ima jako malo, možda 1% od ukupnih svih mikroorganizama, ali ih opet ima, se nazivaju patogeni mikroorganizmi. Šta vi mislite, šta mikroorganizmima treba za rast i razvoj? Imate li što i ljudima. Bravo, šta znači to, šta nam to sve treba? Pa, voda i hrana i neko na kome će da živi. Bravo, znači treba nam i voda, jel tako, i njima treba voda. Eto, to je jedna od razlika je to što recimo nekima treba kiseonik, a postoje neke, na primjer, bakterije kojima ne treba kiseonik, kojima je mnogo lepši bez kiseonika. To je jedna od razlika, ali odlično znate svaki čas. Ajmo i ono sledeće. E sad, par reči ću da vam kažem o bakterijama, koje su nam, pored virusa, tako najpoznatiji mikroorganizmi. I oni su najčešći izazivači kvarenja hrane. Bakterije su jednoćelijski mikroorganizmi. Šta to znači? To znači da se taj ceo jedan organizam bakterije sastoji samo od jedne ćelije. Sad ja ne znam koji ste vi razlici i da li ste vi to učili u školi, pominjali ćelije možda nekad. Sve to oko nas jeste, pa. Znači, jedan odrastao čovjek ima 10 na 14 ćelija. To mi je jedan broj koji se sastoji od jedinice i 15 nula. Znači, to je nešto jako puno takva. Bakterija ima samo tu jednu ćeliju. Bakterije se razmnožavaju tako što se ta ćelija podeli na dva jednaka dela.
I ako je njoj super toplo, ako je njoj dovoljno hrane, ako ima dovoljno vode, ako su znači idealni uslovi, bakterije se u proseku na pola sata odmnožavaju. Što znači da ako mi krenemo od jedne ćelije, za pola sata imamo dve, za još pola sata koliko? Četiri, ali tako? Pa da, i tako ide. Recimo, koliko se one brzo umnožavaju, možda nam je najveće da razumemo ako sad zamislimo da su bakterije ljudi. I sad da recimo ih ima oko 6-7 hiljada koliko ima stanovnika u Kneževcu. Je li tako nekako ima? 6-7? Pa da. Znači, njima bi trebalo manje od 3 sata da naprave grad kao što je Novi Sad, sa 400 hiljada stanovnika. E tako se one brzo umnožavaju. Šta mislite koliko bi ljudima trebalo sad da od Kneževca naprave Novi Sad? Vi nekad ste bili u Novom Sadu, neko je veliki. E sad, zašto ja vama sad ovo pričam? Zašto je to bitno? Zašto je bitno da zapamtimo da se bakterije jako brzo razmnožavaju? Zato što nije isto da li ćete vi pojesti hranu u kojoj se nalazi 1, 2, 5, 10, pa i 100 bakterija. Zašto? Znači, vi se nećete otrovati, odnosno razboljati od takve hrane zato što će vaš organizam uspeti da se izbori s tim. Međutim, ako ta hrana stoji pod nekim neodgovarajućim uslovima, na primjer, van frižidera, neko vreme, te bakterije mogu da odu da se umnože i na 100.000. E, tad već ćemo se najverovatnije razboljati ako takvu hranu pojedete. Ono što je još bitno, to je da postoje neke bakterije koje imaju sposobnost stvaranja toksina u hranu. Šta znači toksin, jer znate? Da. To su otrovi neki. Jasno, to su otrovi. Znači, bakterije mogu da stvore otrove u hrani. Znači, namnože se do nekog broja, u hrani naprave otrove i poslije tu hranu pojedemo i ponovo se razvolimo. Znači, možemo da se razvolimo i od samih bakterija, ali isto tako i od otrova koji oni hrani. Na ovoj levoj slici ste mogli da vidite, to sam preskočio da vam kažem, ovako izgledaju te ćelije bakterijske. Pod mikroskopom ovdje je u pitanju jedan bolji uređaj, elektronski mikroskop. Znači, one mogu biti štapićastog oblika, loptastog i spiralnog. Ono što neke bakterije mogu da urade, to je da formiraju spore. Evo, to možete vidjeti na ovoj desnoj slici. Šta to znači? Vi spore možete da zamislite kao neku, recimo, loptu. Koju bakterija, naravno ta lopta se ne vidi. Koju organizuje, koju pravi i ona ima neki umotač koju bakteriju štiti kada su nepogodni uslovi sredine. To znači, kada bakterija ostane bez hrane, ostane bez vode, kada je jako toplo, kada je jako hladno, ona se da tako kažem, učavaju tu sporu i preživljava dugo vremena. Znači ona može da preživljava i neki, kažem, stotinama godina. Zavisi koje su bakterije u pitanju. I kada ona ponovo dođe do hrane i vode, ili kada je više nije tako hladno i toplo, iz te spore iskrijava nova bakterija. E sad, zašto je to bitno? To je bitno recimo kada ste vi negde na polju, igrate se u prašini pesku i kad ste bili manji, sigurno ste se igrali pesku. Znači vi svi na svojim rukama možete da pokupite te spore. I onda se vratite u kuću, ne perete ruke, dirate hranu neko koji odmah ne pojedete, te spore pređu na hranu, vi se posle setite, ajde kao mogu bi to da pojede. Spore su iskujale, ali tako u hrani im je lijepo, znači imaju tu hranjive materije, imaju vode dovoljno, temperatura im odgovara i vi ponovo unosite bakterije i ponovo možete da se razbolite. Znači tu smo opet došli, odnosno prvi put smo sad spomenuli, ali slušali ste sigurno na televiziji zbog korone koliko je bitno pranje ruke, koliko je važno. To već je Jovana malo više da mi ispriča, ali sad će Jovana da vam kaže par reči o kvarcima i plesnima. Da, čuli smo tu više o bakterijama, da su oni izazivači kvare hrane, a pored toga veoma često to su plesni, kvarci i virusi. Na početku smo rekli, kada sam vam pokazala one slike, rekli ste hrana se uvuđala. Znači, plesni ili vuđ, to je isto, koristi se različite reči da bi se opisali ovi mikroorganizmi kojima veoma često kvare hrane. E sad, to su isto jako mali organizmi, zato se i ubrajaju i mikroorganizme i da bi mi njih videli golim okom, kada ih nema puno, potreba nam je mikroskop. Međutim, kada je njima lepo, kada imaju dovoljno hrane, kada imaju dovoljno vode, kada je odgovarajuća temperatura, njihov broj se jako poveća i onda se desi ovako nešto. Ovdje vidimo jedan uvuđali hleb, opet jednu pomorandžu i jednu šargaretu. I ovakve namirnice već smo naučili da ne treba da jedete. E sad, a šta radimo sa ovakvim namirnicama? Ovaj sir se nije ceo pokvario, je tako? Ovo pored jajeva koji se pokvario samo na vrhu tegle, a ovdje pored je neki pekmez koji ima samo malo kvara na istom vrhu samo tog pekmeza. Šta mislite, da li bi mogli kašikom da sklonimo tu buđ i da nastavimo da uživamo, na primjer, u ovom pekmezu? Da. Isto tako i sa sirom i sa ajvarom? Da. E pa ne možemo da damo odgovor na to pitanje i da kažemo da je to sigurno da. Morali bi da uzmemo taj ajvar, pekmez ili sir, da odnesemo u laboratoriju i da vidimo čega svega tu ima.
ali naš savjet nam je da takvu hranu ne jedete. Zašto? Kada slonimo kašikom ovu buđ, buđ isto ima sposobnost da stvara isto te toksine, isto te otrove, kao i bakterije, koji su jako, jako opasni za naše zdravlje. Ali za razliku od bakterijskih otrova koje kada pojedemo, uglavnom se odmah razbolimo. Kada pojedemo ove otrove koje stvaraju plesni, uglavnom se ne razbolimo odmah, ali možemo da dobijemo neke jako opasne bolesti, ali tek za godinu dana, dve godine ili tri godine. Ti otrovi su takođe jako mali, nalaze se u jako malim količinama, ne vidimo ih i tek u laboratoriji sa jako nekim osetljivim metodama bi mogli da kažemo koliko tih otrova ima. Znači, mi vam kažemo da se ovakva hrana koja je delimično pokvarena, a ne cela, bolje da je bacite nego da je pojedete. Dobro, ja ću sad opet par reći o virusima. Znači, viruse, svi smo čuli za viruse. Zahvaljujući koroni, slušamo o virusima unazad godine više dana i nadamo se da nećemo još dugo morati da slušamo o virusima. Već sam pomenuo da su virusi više hiljada puta manji od bakterija. Znači, njih ne možemo videti pomoću ovog svetlosnog mikroskopa kakvi vi imate verovatno u školi, koji smo prilike da vidite, već je potreban jedan puno složeniji uređaj koji se naziva elektronski mikroskop. On se može vidjeti na ovoj slici desne. Što se tiče same korone, ja mislim da vas sad to zanima pitanje da li mi možemo da se zarazimo koronom preko hrane. Znači, mi to, ne postoje jasni dokazi za to. Čitali smo nešto u novinama, slušali smo na televiziji. To još uvijek nije sigurno, to će se verovatno kroz neko vrijeme znati. Ono od čega zavisi da li mi možemo nekim virusom da se zarazimo preko hrane, odnosno kada hranu pojedemo da se razbolimo, zavisi od toga da li je taj virus dovoljno stabilan u smislu da je otporan na toplotu u kojoj se tretira hrana i da li uopšte može neko vrijeme tu u toj hrani da opstane. Ono što je za viruse karakteristično i zašto su virusi koji se inače javljaju u hrani, kao što su recimo neki norovirusi, rotavirusi, šta je za njih karakteristično? To je da oni recimo mogu da izazovu bolest ako se unesu u organizam samo 10 do, to, do 100 recimo tih virusnih čestica. To je puno manje nego kod bakterija, kod bakterija nam treba 100.000 i više. Znači zavisi koji su bakterije u pitanju, ali to znači zbog toga su jako, jako opasni. Sad mene zanima šta vi mislite kako ti virusi, kao što su recimo ti što sam pomenuo, norovirus i rotavirus, kako oni dospiju u našu hranu? Kako mogu da dospiju, nisu naravno uvijek. Šta mislite, kako to? Šta se dogodilo? Ili ima neko ide? Baba kuva supu, pa njeni glaka i... Da, znači baba je morala da ima virus, da je bolest nekako prethodno od virusa. Baba je zaražena virusom, ali mi ne znamo, može da bude asimptomatski, kao što smo slušali vezano za koronu, a može, recimo, baš da bude bolestan i da kija kašlje po toj hrani, da dire hranu rukama. Znači ona i tim kijanjem, kašljanjem i preko ruku prenosi te virusne čestice na hranu, je li tako? Međutim, virus je ne kvare hranu, oni ne mogu da pokvare hranu, jer se ne umnožavaju u toj hrani, kao što rade bakterije i ostali mikrobi. Ja opet ovdje ponavljam, znači obavezno pratiti. Znači, ljudi koji rade u pripremi hrane u kuhinjama i u domaćinstvu ili gdje god, znači moraju voditi računa o higijeni, kako ruku, tako i ostalo. Eto, toliko o virusima za sad, ono što je vama potrebno da znate. E sad, kako to mikroorganizmi iz hrane utiču na naše zdravlje? Da li je neko od vas nekad bio bolestan da se razboleo od nekog mikroorganizma? Bili ste sigurno nekad bolesni, preplađeni, ali niste znali od čega ste bolesni, tako? Kada se razbolite od nekog mikroorganizma koji se nalazi u hrani, možete da imate čitav niz različitih simptoma. Sad ne znam da li ovde dobro vidite, ali ja ću vam reći. Sigurno ste legli odmah u krevet, bolela vas je glava, bolela vas je stomak, imali ste povišenu temperaturu, niste imali snage i mogli ste da imate još čitav niz različitih simptoma. Znači, šta treba da uradimo? Trebamo da sprečimo rast, razvoj i razmnožavanje svih mikroorganizama u hrani kako bi sprečili mogućnost da se od te hrane, koja nam je mnogo korisnija i služi nam za naš rast i razvoj, kako bi sprečili da se od takve hrane mi razbolimo. E kako to da sprečimo? Evo sad je znači ono objasnila šta se mogu mikroorganizmi iz hrane da nam urade. Kako možemo loše se osjećati, kako možemo da se razbolimo. Znači bitno je da se nekako spreči kvarenje hrane, odnosno da se ti mikroorganizmi ili uklone, ili barem da se smanji brzina njihovog razmnožavanja. Za to postoji više metoda. Znači ja ću vam pomenuti samo neke koje su toliko česti za koje ste vi sigurno i čuli. Rekli smo na početku predavanja da je bakterijama i svim mikroorganizmima je potrebna odgovarajuća temperatura da bi oni rasli, da bi se razmnožavali. Bakterije, recimo, koje mi nalazimo u hrani,
koje su najopasnije, kao što je recimo salmonella i šarihija coli, one najviše vole temperaturu oko 37 stepeni. Tu se najbrže razmnožavaju. Međutim, one se dobro osjećaju i tu od 5 pa čak i do 60, zavisi kako koje. Znači na 5 koliko je frižider, one već ne mogu tako jako brzo se razmnožavaju, pa oni preko 37, ali tu su. E sad, znači mi da bismo se rešili recimo bakterije u nekoj našoj hrani, ali to važi i za kvaste i za plesni. Prvo što možemo da uradimo je da zagrevamo tu hranu. E sad, znači povećamo i temperaturu. Postoji u domaćinstvu nekoliko načina pripreme hrane koji podrazumevaju primjenu te visoke temperature. Jel' tako, ovdje možete vidjeti kuvanje, pečenje, prženje, to ste sve viđali. Mama, baka, tata, je tako? Pa da. I šta sad mislite, recimo, kada se hrana, na primjer, isprže? Evo, ovo ja, recimo, to na slici. Da li je ono bezbedno, odnosno sigurno u smislu da ga vi možete pojesti, a da se nećete razboljeti? Da, tako jeste. Jeste zato što je ta temperatura visoka pobila te mikroorganizme, znači njih unutra više nema. Ali da li će recimo ono biti dalje bezbedno ako sad iz nekog razloga se ne pojede pa stoji tako, ostane na stolu, ja tako neću. Ja tako. Zato što ono posle nekog vremena dolazi u kontakt, prvo se ohladi, znači nema visoke temperature. Onda mikroorganizmi iz vazduha padaju na tu hranu, pa sa tanjira, eventualno rukama ako se dira još gore. I posle nekog vremena, rekli smo, oni se razmnožavaju i ta hrana će se pokvariti. E sad, da se to ne bi dogodilo, šta obično radimo? Obično hranu stavljamo na niske temperature, odnosno u frižider ili zamrzivač. Šta najčešće se čuva u zamrzivaču? Na minus 18. Meso. Meso, pravo. A u frižider? Super, to što obično. Zove, jeste, sve što želimo da nam duže traje, mi stavimo zamrzivač. Ali sve što na primjer, otvorimo, nismo pojeli, to recimo ide gore u frižider. E sad, znači, u frižideru je obično temperatura oko 4 do 8, zavisi koliko se vam često otvara. Znači, ove niske temperature, to je bitno da zapamtite, one ne mogu da ubiju mikroorganizme kao visoke, ali mogu da spreče, odnosno da smanje njihovo razmnožavanje. U zamrzivaču ne mogu da se razmnožavaju, znači, to je što je, u hrani koliko ih je bilo, na tome ostaju. A recimo, u frižideru na 4-5 stepeni mogu, ali puno sporije. Tako da se u frižideru hrana na kraju mora pokvariti, tako, ne može stajati godina, mjesec dana, zavisi šta je u. To je dovoljno da znate za početak. Postoji još jedna metoda zaštite hrane od mikroorganizama sa kojom ste se sigurno sretali, a to je sušenje. Sve može da se suši, znači voće, povrće, meso, riba, sve namirnice mogu da se osuše. Sad šta mi u stvari radimo kad sušimo namirnice? Mi oduzimamo vodu mikroorganizmima, tako? Jer smo rekli da im je voda jako bitna kao i hrana, kao i nama. Znači čim im oduzmemo tu vodu, oni više ne mogu držati. Znači samo je bitno da se pravilno osuši i u tim proizvodima više neće biti mikroorganizma. I šta ste jeli sušeno voće? Ste jeli nekad sušene šljive? Da. Kaj se? Pa. Onda sigurno jeste kobasice razne. Da. I postoji još jedan metod koji je čest, a koji se naziva hemijsko konzervisanje. Šta to znači? To znači da se tokom pripreme hrane ili proizvodnje hrane u hranu dodaju neke supstance ili materije koje se nazivaju konzervansi, koje nekad podeluju na mikroorganizme ili da ih uništavaju ili inhibiraju njihov rast. Znači, uglavnom, štite hranu. Najstariji konzervansi su recimo soj, šećer koji su se dodali. Oni vežu vodu pa im oduzimaju vodu od mikroorganizma. Ali postoje razni drugi pod tim nekim e-brojevima. Ne znam da li ste nekad čitali na ambalaži pa vidjeli da postoje neki. Toliko što se tiče, postoje druge metode, ali nećemo se opterećivati ove više sa ovom. Hvala, Ljubiša. Dobro, sada ovdje na slici imamo jednu korpu, onako puno voća i povrća. Ja tako je. Sad zamislimo da smo, na primjer, došli sa pijace, da smo kupili puno ovako jednu korpu voća i povrća ili neki od vas možda imaju baštu, jer tako pa su isto ovako nabrali voće ili povrće. Šta prvo treba da uradimo kada ga unesemo u baštu? Odlično. Treba da ga operemo. Znači sad smo se opet vratili na jagode kojih sad ima puno, nikada ne treba da ih jedemo pre nego što ih operemo. Jagode rastu na zemlji, u blizini zemlje, dolaze u kontakt sa raznim mikroorganizmima i uvijek je potrebno da ih operemo. Također, jagode se prodaju i na pijaci, u nekim raznim radnjama i onda ljudi koji uzimaju mere, diraju i novčanice i te neke površine gdje ima raznih mikroorganizama i mnogo je bezbednije i zdravije po nas da ih operemo pre nego što ih jedemo. Postoji neko povrće koje isto treba da se opere, ali pored toga potrebno je i da se oguli pre nego što jedemo, i kao ovdje, na primjer, što je na slici šargarepa, jer ona također raste u zemlji i dolazi u kontakt sa različitim mikroorganizmima koje moramo da sklonimo sa njihove površine.
ono što nismo pojeli, kako je Ljubiša već rekao, obavezno moramo da stavimo u frižider kako bi nam to voće i povrće duže trajalo. U nekim mesecima kada u kući ili stanu nije jako toplo, možemo držati voće i povrće i na toj, mi to kažemo, sobnoj temperaturi u nekim korpicama, ali ovako kada je toplo, kao što sad kreće ovi letni meseci, uvek je bezbednije i bolje i voće i povrće držati u frižideru da bi nam ono duže trajalo. E sad, postoje neke namirnice koje ne možemo kao voće i povrće da jedemo sveže i to su meso i jaja. A zašto ne možemo, na primjer, meso da jedemo sveže? Da li neko možda zna? Zato može se jede, ali najpametnije. A zašto nije najpametnije? Jer neko nekad jeo sveže meso? Ne, ne. Niste nikad ih probali malo? Pa ne, ne, svinjsko ne može, zato što mogu da imaju tu neku bolest. Da, možemo da se zarazimo, ne možemo ni svinjsko, ni pileće, ni nikakvo meso, ne možemo da jedemo sveže. Zašto? Zato što ono u sebi sadrži jako, jako puno mikroorganizama i to, nažalost, to sveže meso veoma često sadrži te patogene, odnosno loše mikroorganizme, koje kada bi pojeli, mi bi se veoma brzo i razboleli. Zato je jako bitno, kada vaši roditelji, bake ili deke ili vi pripremate neku hranu i kada rukujete sa mesom, jako je bitno kako to radite. Kada, na primjer, sečete meso, ne možete na to istoj dasci odmah posle da sečete, na primjer, i paradajz koji ćete posle pojesti u nekoj salati. Možete da sečete, na primjer, s nekim povrćem koji ćete posle skuvati sa tim mesom, ali je uvek bolje imati posebnu dasku za meso i za ostalo povrće. Isto i sa jajima. Da li je neko probao sveže jaja? Ja, ne. Sigurno niste. A, to ste već nekad probali, je tako? Postoji nekada, ali ovo nisam rekla, izvinjam se. Znači, moramo meso uvek da ispečemo pre nego što jedemo, kako se ne bi razboleli, ne smemo da ga jedemo sirovo. Sem ribe. Sem ribe? A koju ribu, na primjer, jedeš svežu? Japanci, ali mi nemamo iste. Ljubiša vam je rekao da u našem telu žive mikroorganizmi, od kojih su neki jako korisni za naše zdravlje i žive, na primjer, u našim crevima. Naši mikroorganizmi iz naše creva nisu navikli na te mikroorganizme kao što su navikli Japanci i zato je preporučljivo da mi to ne jedemo. Možda da bi se mi preselili u Japan, pa za jednu godinu, dve ili tri dana, kada bi se naš stomak navikao na te mikroorganizme, možda bi i mi mogli da jedemo, ali sada nije preporučeno. Dobro, ista situacija je i sa jajima. Znači, hoćete da kažete kada, na primjer, mama ili baka prave neki kolač i umute ta jaja, da ste nekad ovako malo polizali onog prosera? Jedino ako se pravi šlag. Ne pitam baš ako su se mutila jaja. Ne. Ne? Dobro. Odlično, ako niste i nemojte. Zato što u svežim jajima mogu da žive neki jako opasni mikroorganizmi, možda ste nekad čuli za salmonelu. Ona se ne nalazi baš u svakom jajetu, ali vi ne znate u kom jajetu je ima, u kom nema. Zato je mnogo bezbednije da nikada ne jedete sveža jaja, nego da li ili da ih ispržite ili da se skuva neki fil za neki kolač ili da se napravi neko testo za neki kolač. Znači, zapamtite da sveže meso i sveže jaja ne jedemo. Jako je bitno kada koristimo ove namirnice u našoj kuhinji, da sve radne površine posle dobro operemo, kao i viljuške, noževe i kašike, i da posle toga jako dobro operemo i ruke. E sad, na ovoj slici se nalaze neki predmeti koje sigurno svako od vas svakodnevno koristi. A prepoznajte neke predmete koje dirate svaki dan i više puta u toku dana. Za džojstik nemaš, ali imaš olovku. Da. Mobilni telefon? Da. Nikada niste videli ovako da se nešto na njemu nalazi, je tako? Da. Mi smo ovde sada stavili, na primjer, na mobilni telefon tri vrste mikroorganizama, u stvari to su neke dve različite bakterije i jedan virus. Međutim, kada bi odneli u laboratoriju taj vaš telefon i uzeli neki bris sa površine vašeg telefona, tu bi bilo milione i miliona različitih mikroorganizama. Isto tako je i sa kompjuterima i sa džojsticima, posle upotrebe toaleta, naravno uvek je potrebno oprati ruke, ali rekli smo da su ti mikroorganizmi svuda oko nas, i na lopti, i na olovci, i na školskoj
klupi i na toboganu, na ovim štekerima najviše. I šta je bitno onda da radimo? Da peremo ruke. Dobro, da li možemo s vremena na vreme da obrišemo ove radne površine ili da obrišemo mobilni telefon? Da. Bitno je, znači, pre svega, redovno prati ruke, dobro oprati ruke, sa sapunom od 15 do 20 sekundi između prstića sa unutrašnje i sa spoljašnje strane ruku i naravno tek posle toga možemo da jedemo hranu i da znamo da se nećemo razboliti. Hajde onda da ponovimo šta smo to danas sve naučili. Pre nego što počnemo da jedemo, potrebno je da operemo sapunom i mlakom vodom. Hranu koju možemo da jedemo svežu, obavezno moramo i da operemo, to je najčešće voće i povrće. Postoje namirnice, rekli smo meso i jaja, koje nije preporučljivo da se jedu sveže. Uvek moramo da primenimo neku visoku temperaturu kako bi uništili sve mikroorganizme koji se u njima i na njima nalaze. Potrebno je da održavamo higijenu i našu ličnu higijenu i potrebno je da održavamo higijenu prostorija u kojima se hrana priprema i u kojima se hrana jede. Sad viša hrane potrebno je da stavimo gde? Frižider, znači potrebno je na nižu temperaturu da stavimo hranu kako bi nam ona duže trajala. Sva hrana, ovde sad ne znam koliko dobro vidite od svetla, koja ima promenjen izgled, boju, ukus i miris, ne treba da se jede, možda vam nekad bude žao da bacite nešto što je baš deluje ukusno, ali bolje je tako nego da se razbolite od takve hrane. Još nešto je veoma bitno, sad opet ne znam koliko ovde vidite, na hrani piše nešto, neki datumi. Jer znate šta znači ti datumi? Rok trajanja, bravo. Znači da kada je bilo koja namirnica proizvedena u fabrici, njoj je određen datum do kog ona može da se koristi. Posle tog datuma ona više nije bezbedna jer u njoj mogu da počnu da se razvijaju razni mikroorganizmi i takva hrana može da se pokvari, a mi posle toga možemo da se razbolimo ako jedemo takvu hranu. I imamo i neku hranu koja ne mora uvek da ide u frižider, kao što su, na primjer, ove lepe krofnice. I ako smo pojeli, na primjer, pet, pa posle hoćemo da pojedemo pet, uvek je bolje da je stržimo, na primjer, u kuhinji ili sobi, ali da ona bude poklopljena, da li možda znate zašto? Od muva. Svaka čast i muve imaju u svojim nekim pljuvačkama ili nešto razne mikroorganizme, možete dođi i do crva i do svega što si ti već spomenuo. Zato je potrebno znači da tu hranu koju nećemo staviti u frižider isto zaštitimo. I sve ovo kada znamo, možemo da sednemo i da jedemo. Da li imate vi neka pitanja za nas? Ne. Mislim da ste razumeli se. Da. Sve ste razumeli, bili ste odlični, učestvovali ste. Da vas pohvalim isto tako, bili ste aktivni. Sada ćemo imati drugi deo predavanja, gde ćemo malo više čuti o sportu, tačnije o odbojci. Da li neko trenira možda od vas odbojku? Ne. Neki drugi sport? Svi nešto trenira? Da, ja ne treniram ništa. Ali možda ću početi, tako? Hvala. Ok. Sada ću reći dati našim predavačima iz Mađarske, koji su iz domena sporta, pa bih ih zamolio da dođe ovde, a Ljubiš i da ono, da se odmore. Szegedről érkeztem hozzátok, Csábi Szoboda Ellának hívnak, és testnevelés szakos tanár vagyok, és ugyanilyen gyerekeket tanítok, mint amilyen ti vagytok egy általános iskolában, és ők is nagyon szeretik a röplabdát, amiről most ma fogok nektek.
Zdravo, deco, ja sam, ona je Čabi Sloboda Ela, dolazi iz Segedina. Ona je profesor fizijskog vaspitanja i predaje u jednoj osnovnoj školi deci kao što ste vi i ona će danas pričati vama o odbojci. Jó. Először is ismerkedjünk meg a röplabda történetével. Az 1890-es években Amerikában, ugye, a labdajátékok kezdtek teret hódítani. Először is a kosárlabdának szögezték le először a szabályait, majd elérkeztünk egy olyan játékhoz, a Mintonette játékhoz, amelyet a tenisz és a kézilabdának az ötvezetéből hozta létre William Morgan. Hogy is nézett ki ez a játék? Tehát itt az volt a lényeg, hogy egy hálót emeltek a két csapat közé, itt sohasem kerültek a játékosok egymással, tehát a két csapat egymás ellen úgy küzdött, hogy nem érintkeztek, tehát nem voltak kontaktban. Malo ću pričati o istoriji odbojke. Odbojka je, potiče iz igre koja se zove Mintonette. Ona je kombinacija tenisa i rukometa. 1895. William Morgan je to izmislio. Prvo su osnivali košarku, odnosno kako se igra košarka, pa su posle prešli na Mintonette. Kao što vidite na slici, oni su stavili jednu mrežu, tako da protivnici nikad nisu došli u kontakt jedan sa drugim. A labda természeténél fogva ezt a játékot úgy játszották, hogy ütötték. Tehát ezért nevezték el volleyballnak, tehát röplabdának, hogy nem fogták meg a labdát, hanem azonnal elpattant a kezüktől. Tehát ez volt meg, ez erről kapta a nevét. Odbojka, odnosno volleyball je dobio ime po tome da loptu nisu uhvatili, nego su odmah udarili, odnosno vratili na drugu polovinu terena. Először az amerikai kontinensen hódított teret magának a játék, majd hamarosan Európába is megérkezett. Azonban Szerbiában már 1924 előtt játszották ezt a játékot, de hivatalosan a szabályok szerint 1924-ben érkezett meg. Belgrádban és Újvidéken játszották ezeket a játékokat és mutatták be az ott élő embereknek. Odbojka je bila popularna prvo u Americi, pa je došla u Evropu. Kod nas u Srbiji su počeli da igraju 1924. U stvari pre, još pre 1924. Ali zvanično su prvo u Novom Sadu i u Beogradu predstavili ljudima kako se igra odbojka 1924. godine. Mivel hazánkban az akkori Jugoszlávia nagyon jó eredményeket ért el, egyesületek jöttek létre, ezért már a Nemzetközi Röplabda Szövetség alapító tagjaiként is megjelentünk mi, mint a volt Jugoszlávia országa. Pošto je u Jugoslaviji bila jako popularna igra odbojka, odnosno imali smo jako dobre sportiste, Međunarodni savez, odbojkaški savez, je ubrajao Jugoslaviju kao osnivača. Olimpija i Jardike, peljule. Kasana? Ne, olimpijska igra, olimpijska disciplina. És akkor mi is a röplabda? Tehát, amit én mondtam már, tehát pattanó érintéssel kell játszani, két csapat küzdelme, és mi a cél? Mit kell megtenni? Šta je odbojka? Znači, malo prije smo rekli da se lopta ne hvata, nego se odmah vraća udarcem. Igraju dva tima, igraju jedan protiv drugog i sad šta je cilj? Tak mi je cilj? Tak mit kell tenni az egyik csapatnak, hogy pontot szerezze? Šta treba da uradi jedna ekipa da osvoji poen? Da treba drugom timu pane lopta na zemlji i odbog. Tako je. Jeste. Így van. Tehát a labdát úgy kell megütni, hogy a labda az ellenfél térfelén úgy esen le a földre, hogy ugye az ellenfél ne tudja visszaütni. Znači, tako treba da padne lopta na protivničkoj strani, da oni ne mogu da udari. Znači, treba da padne na zemlju, ali u sklopu terena, odnosno unutar linija. Mire van szükségünk?
A rupam da ja tih posao. Šta nam treba da igramo od bojku? Lopta, mreža i teren. Jeste. Tehát nagyon fontos, most már ugye meghatározták a labdának, hogy mekkora, milyen súlyú kell, hogy legyen, és a háló magasságát is, a nőknél 224, a férfiaknál pedig 243 cm kell legyen. Po Međunarodnom odbojkaškom savezu lopta, odnosno imamo dimenzije i gramažu lopte koliko ona sme da bude, kao i visinu mreže koja je kod žena 10,24 cm, a kod muškaraca 43 cm. Jó, és akkor ismerkedjünk meg a csapattal és a pálya méreteivel, zónáival. Tehát egy játék van, a 6 kezdő játékos, ugye a háló egyik oldalán helyezkedik el, a másik a csapat pedig a háló másik oldalán helyezkedik el. Az egyes számnál mit gondolta, mit talál, ki áll az egyes számnál? Szóval predstaviti teren i članove tima. Kako vidite po toj slici, znači 6 igrača su početna formacija, po brojem 1, šta mislite koji je igrač? Ne, po brojem 1. Tehát igen, az egyes számból ugye mindig a nyitás kezdődik. Ugye? Tehát ott történik a nyitás, és az óra járásával megegyező irányba forognak a játékosok, így minden játékos minden zóna területén játszik, kivéve egy játékost. Znači od broja 1, on otvara igru, odnosno servira, i kako sad ide, u istom pravcu se okreću, odnosno prelaze s jednog mesta na drugi igrači, tako da svaki igrač igra na svakoj poziciji. Kivéve osim jednog. Hallottátok-e, hogy ki az az egy játékos? Őt csak a 2000-es évek környékén vezették be. Dali znate koji je taj jedan igrač? On njega su uveli početkom 2000-ih godina. Zagrad. Liberónak hívják. Libero, odnosno odbrana. Igen, és ő csak a védelemben, tehát a hátsó sorban vehet részt. Libero je odbrana, znači on je zadužen za odbranu i stoji isključivo u drugom redu, odnosno nazad. Köszönöm. Jó. Hogyan néz ki egy labdamenet? Először is kezdjük ugye a nyitással, a szervával, majd a labda átütése után a másik csapatnak fogadnia kell a labdát. A fogadás után be kell játszani ugye a háló elé, a háló előtt pedig egy feladás után egy ilyen látványos leütés szokott történni. A másik csapat ugye a háló másik oldalán ezt meg szeretné akadályozni, blokkol, sáncol. Ha ez sikerül, ugye akkor ismét játékban van a labda, és addig folytatódik, amíg a földre nem esik. Kako je put lopet? Znači, kad otvore, odnosno serviraju, to odmah ide preko mreže. Protivnički tim treba da spreči da lopta padne, odnosno primi loptu, predaje u prvi red gde dizač podiže i jedan treći igrač smečuje, što znamo kako izgledači skoči i da, tako je, smečuje. A protivnička ekipa, znači oni koji su servirali, to treba da blokiraju i ako uspešno blokiraju, onda je njihov poen, ali ako blokiraju tako da lopta ostane u igri, onda se nastavlja, znači opet ide prijem, dizanje i smeč, sve dok lopta ne padne da li van terena ili u terenu. És akkor meddig játsszák, hogy is van a pontozás? Egy játszma 25 pontig játszódik, nagyon fontos, hogy két pont különbségre játsszák a sportolók. Három nyert játszmára van szükség a győzelemhez, és van, amikor úgy jön ki, hogy egy döntő ötödik játszmát kell játszani, az pedig 15 pontig játszák. Szetvis igrajú do 25 poena, s tým da ima dve razlike u poenima, znači mora da imaju 25, a drugi 23 ili, znate više.
Tri pobede su potrebne da se meč pobedi, znači tri pobeđena setova. Nekad dođe do toga da imamo dva pobeđena setova i onda ili se igra jedan peti, odnosno posle tih, tih četiri igra se jedan peti, ali samo do 15 po jedan. No, és akkor nézzük át, hogy mi az, amire, amit meg kell tanulnunk ahhoz, hogy röplabdázhassunk. A képen ugye az alapállást látjuk, ebből az állásból a karjával a legkönnyebben tudja felemelni a kezét kosárérintésre és alkarérintésre. Sad ćemo da vam pokažemo osnovne tehničke elemente. Ovo je početni stav kao što vidite na slici. Drži ruke ovako, zato što je najlakše, zavisi kako joj dolazi lopta, da li da sklopi za podlakticu ili da ide na prste. Znači zato je na pol puta ruka da dođe i dole i gore. Igen, és akkor itt látjuk az alkarérintést, ahol nagyon fontos a kezeknek a szoros összekulcsolása, a váll emelése és egy egyenes felület létrehozása, hogy a labdát irányítani tudják. Ovo je znamo da je obigrane lopte podlakticama. Jako je važno da je čvrsto držanje ruku, odnosno da se ne razvoje ruke, da se podignu ramena i da se stvori jedna ravna površina kako bi mogli da koordiniramo pravac lopte. Kosárérintés, itt pedig nagyon fontos, hogy mindig a labda alá igyekezzünk, tehát mindig így a homlokunk magasságába érkezzen a labda, kifordítjuk az ujjainkat, és egy kosarat formáljuk az ujjainkat. Odigravanje lopte prstima, kad nam je lopta iznad glave, odnosno dolazi nam otprilike na visinu čela, formiramo kao jednu korpicu prstima, rukama i tako čekamo loptu i prstima i udaramo. A gyerekeknek először az alsó egyenes nyitást tanítjuk meg, igen, a labdát egy kicsit meg kell, hogy dobják, majd a másik hagyjukkal egy erőteljes ütést kell, hogy végezzenek a labdára. Deca prvo uče donji servis, koji je lakši od gornjeg, znači malo se baca lopta i udara se. A nagyobbaknak már, 7.-8. osztályban pedig már ugye megtanítjuk a felső nyitást is. Starijim, a kao što 7. i 8. razred, oni uče volni servis. Itt látjuk azt, amikor már nagyon ügyesek a gyerekek, és elsajátították az alapokat, a leütést, ugye, ami a háló általában, de nem mindig, a háló előtt történik. Smerch je element koji odigravaju već jako dobri igrači. Ona se uglavnom i uvek odigrava ispred mreže. Tehát itt látunk egy háromas sáncolást, ugye amikor a csapat, a kék csapat meg szeretné akadályozni azt, hogy a piros csapat leütése sikeres legyen. Na szinti možemo vidjeti jedan blok, gde plava ekipa pokušava da blokira smeč crvene ekipe, odnosno oni osvoje poen. Jó, és akkor a röplabda nemzete. A világ úgy alakult, hogy a legjobb röplabdás nemzetek ugye Amerika, Brazília, Oroszország, Kuba, Hollandia, nem írtam ide fel, Olaszországa, és Szerbia is bizony nagyon-nagyon elől helyezkedik el ezen a ranglistán, mert nagyon-nagyon jó eredményeket ért el. A 2000-es olimpiai játékokat ugye aranyéremmel tárta a férfi csapatunk. Po dosadašnjim rezultatima, najbolje nacije u odbojci, odnosno države, su Sjedinjene Američke Države, Brazil, Rusija, Kuba, Holandija, Srbija i Italija. Kao što znamo, naša muška ekipa je 2000. godine osvojila zlato na olimpijskim igrama u odbojci. Köszönöm szépen, és most szeretném nektek gyakorlaton is megmutatni a röplabda egyes elemeit, játékait. Hvala lijepo, sad ćemo u praksi da vam pokažemo kako se igra odbojka. Hvala i sabuči Riti, nadam se da ste nešto naučili, deco. Sad ću vas zamoliti samo da polako izađemo napolje, dobit ćete kesice da spakujete to što ste dobili i zamoliti profesorice samo da budete ovde jedno desetak minuta u parku, pa ćemo preći u srednju školu u salu da malo probamo odbojku.